Ekipu emisije DNK pozvala je Milica Đorđević. Život je groza. Zato što tu nema pravde. Kruže priče da Milicina velika ljubav nije biološki otac njenog deteta. Najveću sumnju ima njegova majka koja kaže da njen sin ne može da ima decu. O Milici ne misli ništa lepo. Ne želim da se takve priče pričaju o meni. Jednostavno želim da se lepo čuje. Ona tamo, devojka, ona je fina, normalna, kulturna. Ne želim da se čuje loše nešto o meni. Branili su njihovu ljubav, ali oni su se krišom sastajali u crkvi. Nije smeo da se viđa sa mnom od njegove mame, plašio se od njegove mame. Ne znam, najgore mi je bilo kada nije bio tu uz mene svih 9 meseci. Tad mi je bio najpotrebniji. Razočarana u sve, Milica priznaje samo jedno. Joj Bože. Ja njega i dalje volim. Ne mogu da kažem da ga ne volim, zato što on je otac mog deteta. Ali među nama da se nešto, da se pomirimo, da sve to bude kao pre, nema šanse. Ja njemu ne branim, neko ima devojku, on meni da se ne meša u život i kraj. To je sve kraj. DNK. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Vidiš kako sam na štapu. Bole vas noge? Kičma me, sine, bole. Pa šta vam je s kičmom? Ne znam, polibade reuma, šta li je, ne znam, nemam pojma. Pa ste bili kod lekara? Molim? Kod lekara jeste bili? Pa džabe što ide. Ništa ne pomoći. Imam jako gušenje. Pa pušite? Ne pušim, sine. Ne pušim, pa taman da pušim, šta bi bilo sam. Dobro je, morate zdravo da živite. Ma kako da živim? Kad ste stavili ove krunice? A to mi je unuk. Unuk stavio? On je stavio, on je to. Ali on i pokostio? Moj sin. Vi ste sin? Dobar dan, pa dođite. Dođite. Što? Strah. Ma dođite, nisu oni. Ma vi ste opasni. Ja? Šalim se. A nemojte da se šalite. Tako, kako ja opasni. Dobar dan. Dobar dan. Jeste dobro? Odlično, kako ste vi? Nije loše. Šta radite? Sve lepši i lepši. Sviđa moja frizura. Kako da ne? Ali da vam kažem nešto. Izašlo mi tu nešto na oku i onda sam prebacila ovo. Sakri. Da, da se ne vidi. Nije bitno, vi ste lepi ovako. Da, pa i vi ste lepi. Pa, tako kažem. Pa jeste. Ali vas vole žene? Ne. Što? Ma nisam, ja sam ženo brzac. Kako? Ma šta? Malo sam zekite. Ja sam naučio od vas, vidio sam preko televizije, pratim vas na stop. I on se dopada? Odlično. E pa drago. Volim vaš humor. Sviđa vam se? A, kako da ne. E pa to mi je baš drago. To mi je drago. Volim što ste tako otvoreni i volite da se šalite. I... Pa volim, pa da. Volim život. Pa to je mnogo važno. Šta da živimo ovako da nam bude dosadno? To je onda promašen život. Da. Ovdje idem? Da. U ljubičastu kuću? Da. Ljubičasta kuća na periferiji. A, to je burazer. Pa što ćete vam? Šta je s burazerom i tim detetom? Šta je to? Ništa. Šta, ona se udala, u stvari zabavljali su se, išli su, valjda nisu se venčali, ali živeli su zajedno i ostala u drugostanje, rodila dete, poznaje toga, njegova majka je, šta ja znam, insistirala na tome da ovaj, da ostavi, da to nije njegov unučnik, pardon. A gde je njegov vojno sad? Pa najverovatnije, nije ona imala nikog, pa vidjet ćete sad, ona je mlada, neiskusna. Pa što majka onda kaže nije to njega unuče? A to od sina? Da. Pa što ja znam to? Aj, znate kako ima raznih ljudi danas na ovom svijetu.
sad ćemo mi to sve da provjerimo. Eto, da. Ajde. Ste vi ekspert. Ekspert. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Milan. Ej, ja sam Nataša. Drago nam je. Jeste dobro? Odlično. Šta radite? Pa, za sada ne radim ništa. Radio sam u komunalu, pa smo trenutno neko 60 radnika smo napušteni. Smo mi zbog tebe došli? Da. A, ajde, hoćemo napolje. Kako god da ti, kako ti u kući. Ajde, vidi kako ti je lepa kosa, ej. U kući. Dugačka, to tvoja. Napolje, znači, da. Svaka čas. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Majka. Ja sam Nataša. Vi ste svi u belo obukli. Svi u belo. Da smo se dogovorili. Ja najviše volim ovaj belo i crno. Aj, hoćemo napolje. Pa ne, kako god da ti. Ajmo, ajmo napolje. Ajmo. Ponesite te brojice. Zezam se, šalim se. Šalim se, ma šalim se, nego ja nisam doručkovala, pa da vidim da ću da mazdam jednu. Koga tvoje srce voli? Pa, voli oca, mog deteta. Ali nema, ne mogu ja da se vratim njemu, znači ne želim da se vratim. Ja samo želim da dokažem njegovoj majci da to jeste njeno unuče i da njen sin može da ima decu. A šta, ona tvrdi da nije njeno unuče i da ne može da ima decu njen sin? Da. Ajde, izbriče mi sad od početka, kako ste se vi upoznali i to? Mi smo bili 6 mjeseci zajedno. Ja sam odlazila kod njih, on je dolazio kod mene. Njegova majka je sve to dopustila i zvala me čak da dolazim tamo. Nije bilo nikakvih problema. Onda ja sam počela da napuštam školu, da popustim malo u školi. I... Zbog ljubavi? Da. Ali to bila velika ljubav? Jeste, bila velika ljubav. I mama nije htjela da mi da više da budem sa njim. Poslala me za Austriju kod moje sestre. Ja sam otišla tamo, bila sam 3 mjeseca. I mi smo se čuli sve, ostali smo u kontaktu preko Facebooka. I kad sam došla, mi smo se vidjeli. On me čekao tu odmah, vidjeli smo se. I onda tih par dana mi smo se non stop vidjeli, bili zajedno, on kod mene, ja kod njega. Ljubav i dalje trajala? Da. A kad je prestala ta ljubav? Pa... Što vi sad niste zajedno? Pa zbog njegove majke, zato što on je od uvijek slušao njegovu mamu. Kako mama kaže, on tako mora da radi. Pa šta je on, neki Edipovac, šta li? Ne znam. Mama pa mama. I kako je mama to rasturila? Pa, jednostavno ona je mislila da sam ja to dete napravila u Austriji. Da ja nisam, da nisam sa njim napravila, jer ona ima dokaz da njen sin ne može da ima dete. Kako? Odakle je taj dokaz? Pa ne znam, imao je neke probleme kada je bio mali i ima te papire. Jednostavno ima ona to, da on ne može da ima dete. A ja kažem, to je sam dar od Boga. Ja sam samo s tim bila, ni sa jednim drugim. Znači ti sigurno tvrdiš da to jeste njegov? Da, da to jeste. A on, šta on misli? On zna da je to njegov dete i on kaže da je to njegov dete. Pa sad, da li on više voli mamu ili tebe? Očigledno da voli više mamu. Ne, ja ne kažem da ne voli njegovu majku, treba da je ceni, da je poštoje. Ali treba da bude sa svojom porodicom, jer je napravio to dete, onda neka ga odgaji zajedno sa mnom. Pa on viđa to dete ili ne? Ne, on je jednom, evo dete ima 5 mjeseci, on je jednom sa svojih 5 mjeseci i to dete. Čula sam da i crkva ima neke veze sa vašom velikom ljubavlju. Da, mi smo se sastajali tu kada su nam naši branili, krijući smo se viđali. Zato što je to bilo nekako mirno mjesto. I onda smo se tu viđali pri uči i tu i u parku i ovdje kod nas. Kada naši nisu bili kući i kod njega. Nema veze, to si malo mikrofon udreo, nije strašno. Kod njega sve, zato da bi se viđali, jer nismo htjeli da naši to prekinu. Mi smo se krivići viđali sve. I na kraju on je poslušao svoju mamu i nije htio više sa mnom. Ali ja sam čula da on sada ima neku novu devojku. Da, ima novu devojku. Pa ko je ona? Kako sad ona došla? Pa jednostavno on može da radi šta god hoće. Ja njemu ne branim. Niti on meni može da zabrani. Zato što među nama to je sve gotovo. Nema šanse da on više bude sa mnom. Niti ja s njim. Znači ti ovo ne radiš ni u jednom
onako deliću da ga vratiš, nego samo da dokažeš njegovoj majci. Da. Pa šta ćeš time da dobiješ? Pa, jednostavno ne želim da se šire neke priče. Pa kakva, nego da sam djevojka koja je bila samo sa jednim, koja je volela samo jednog. To je tačno, zato što si ti jako mlada i budućnost je pred tobom. Ti tek treba da imaš život, je li tako? Da, tako je. Treba da budem sa nekim drugim čovekom koji ne želim da sutra misli o meni svašta i da čuje priče svakako o meni. Dobro, meni je drago. Ja se nadam da ćemo mi da ti pomognemo. Ne mogu još ništa da kažem dok ne budu gotovi rezultati. A gde je beba sad? Unutra je beba. Ajde, idi po bebu i zovi roditelje, malo i s njima da pričamo, važi. Ajde. Nataša je zamolila da joj Milica donese bebu, koja je još uvek spavala i nadala se da je neće probuditi uzimanjem brisa. Otac i ćerka. Pa dobro, ja sam očuk od raju sam njega. A, vi ste joj očuk? Ne, ja sam njega od raju, ne sam njega za bebu. Pa, znači, ćerka vas. Da. Jel vas sluša? Pa, mnogo je bolje slušao da bi bilo manje. E, pa to svi tako. Jeste vi slušali vašeg oca? U naše vrijeme to je moralo, to je bilo redom, mislim ono, normalno da poštoš starije, da slušaš i tako, već je ono omladine malo, malo nezgodnije, da kažemo tako, neće da sluša. Samo bolje u telefone. Mnogo bolje uslove, to normalno imaju, mi smo imali tako uslove, telefon, majka, nema to je bolje šta. Da, igraju se igrice, šta? Igrice, i tako to je često odruženje. Kako je našla to? Pa nije to, njoj je bilo teško da nađe. Ona... Lepa, zgodna. Pa dobro, normalna stvar. Ne znam kako su se oni upoznali, kako su našli. Školu dali, pre škole uglavnom, upisala je dalje školovanje. Dali smo je u školu, u ekonomsku školu. Ne znam koliko, 6-7 mjeseci. Počela je sve loše da uči. Jednak je suprugu zvala direktorku škole, da je Milica nije redovno, nije redova džak, i tako, to se... Kad smo kod supruge zovnike, da dođe. Smiljka! Smiljka! Čekajte, odhvorim sletom. Dođite vamo. Pa vi njoj persirate. Pa dođe. Kako kad? Kad su kamere upaljene, onda je tako. Dođite, Smiljka. To je moja supruga, moja bolja polovina. Mi se, inače, nikad nismo svađali, lepo se slažemo. Kako to uspevate? Koji je savjet za dobar brak? Pa, slovenje ljubav. Slovenje je bolje i ljubav. I, da kažemo, da ona mene sluša, ja slušam nju. Dogovor. Znači, dogovor, da kažemo, eto. Dogovor kuću grada. Jeste, to je tako. Ona, znači, ništa ne... Bez mene nešto da hoće da radi, ja bez nje. Znači, dogovaramo se, ćemo da kupimo, nećemo. Hoćemo da nešto ponovimo decu, tako, znači dogovaramo se. Pa ja kad god pitam mog muža hoćemo da kupimo, on kaže ne može štednja. Pa dobro, u redu je štedjeti, a već na decu ne možeš. Da, pa dobro, ne za ne, ja pitam za mene, da se meni kupi ono. Dobro, već, već je nešto drugo dete, tako. Kako ste podneli vi tu njenu ljubavnu vezu i sad sve ovo što se dešava oko toga? Kažem, iz početka je malo bilo sve teško. To je jedna škola, gledala sam prvo školu da završim, ali nije vredilo ništa, znači od toga. Prešla sam preko svega kad je ostalo u drugom stanju i šta da radim. To je moje i gotovo. Pa dobro, sad ste srećni, izbasa ste. Jesam. Ne mogu da vam opišem tu sreću našu prema njoj, tu ljubav. Kažem sad, ne znam, kad bi on došao i tražio, na primjer, dete, taj otac, dete, ja mislim, nema šanse nekada. Pa naravno. Znači, ne. Očarala vas je potpuno. Jeste. A kakav je taj otac deteta? Pa kažem, nije loš dečko, iskreno. Nije loš. Dobar je ovako, da što mnogo sluša majku sve. To je njegov problem. Nije obrazovan je on je... Završio za kuvara, ja mislim. U gostiteljsku školu završio nego da valje majku više sluša. Nema a sad da li treba da se sluša majka ili ne treba? Pa dobro, u nekim stvarima treba. U redu je treba slušati u nekim, roditelja. U nekim... Kad nema drugog roditelja, znači ta majka je njemu i otac i majka. To je normalna stvar, ono ga je školovala i treba da sluša svoju majku, ne kažem ja. U nekim stvarima... Da kažem, ajde, ne treba možda ući u neke
veze, sve ja znam u deci, već ako je neka dobra veza, dobro, možda ona smatrava da to nije veza za njega, kao svaki roditelj, možda bi ja tako isto postupio, što ja kažem, nemam da reći ljubav. A čekajte, ovo da vas pitam, to je ljubav neviđena, tako mi je ona ispričala, mnogo su se volili sve, a ja čula on ima novu devojku. Jel mu to isto mama našla ili? A ne, on je našao tu devojku, ali koliko smo mi čuli, ni ova devojka nije dobra. Da, ni ova je nije dobra, njoj nijedno nije dobro. Sad to je njihov problem na kraju, šta će on da... Ko se njoj sad dao? Njemu se sviđa dao majci, to je njihov problem. Što da kažem drugo? Jedva čekam da upoznam tu majku, da vidim šta će ona mi kaže, mi ćemo sad posle da odemo. Kako nam sad nije ona loša žena, lako? Da razgovaraš s njom, da se družiš, da kažem tako jednu stvar. Znači, sad svaki ima svoje, ali sad zavisi za neke stvari. Na neke stvari nije dobro. Baš tako. Nije upravo za neke stvari. Vi hoćete u stvari samo da ona dokaže njoj da to jeste njegovo dete, a u stvari oni vas ni ne interesuju. Ne, ne zanima to. Niti tražimo nešto od njih, ništa. Ništa. Meni ne treba ništa od njih. Eto, jedino samo da... Čisto da ona, da kažem, on priznaje da je to njegovo dete. Da uveri se ona, jer ona ima neku sumnju. Ona ima neku sumnju da je njen sin, ne znam koliko posto, ne može da ima decu. I ona kaže, ja bi bila srećan da je to kao njeno unuče. Pa dobro, možda ovo na kraju se i pomire i sve bude dobro. Pa ne znam, na kraju... Pa bilo bi lepo. Pa možda bi bilo lepo, to je normalna stvar. Ali... Ona je rekla, nema šanse da mu se vrati to, ali... Možda si predomisliš, ne? Ne bi ni njegova majka, ja ne verujem da bi... Ne verujem, ja isto. Ne slažu se njih dve uopšte. Znači, s početka su se slagale. Ona je nas isto nekoliko puta zvala telefonom da pustimo Milicu tamo, da na večer upada malo izađe i njegova majka s njom izlazila isto. Bili kafić neki gdje su već bili mjesto. A zašto se Milica njoj ne dopada? Vi ste dobra porodica. Šta njoj tu ne odgovara? Možda. Možda je Milica donekle nešto pogrešila kod njih. A šta? Od majke. Šta si to Milice pogrešila? Ja ne znam. Znači, nema potreba da me mrzi. Ja ne znam što ona mene mrzi. Ja njoj ništa nisam uradila. Bila sam i dobra u početku, sad je ne valjam. A nisam promenila pomoć? Sad on ima novu devojku, njoj je u početku odgovarala, sad joj ne odgovara. Koje je tvoje mišljenje? Šta ti onako lično misliš i osjećaš? Zašto ona tebe ne voli? Pa ona misli da su sve devojke iste. Ali ja nisam tako. Pa da. Sad ćemo mi to sve da dokažemo i idem ja sad kod njih. Kad donesemo rezultate, pričat ćete mi o golubovima i to. Vidim, imate tetovažu i golubove. Palo mi napomenu da niste možda bili o nešto s one strane zakona. Svi koji su bili imaju i tetovažu i golubove. Ali se pogodila? Pa dobro, niste mnogo pogrešili. Ja nisam ja zbog golubova imao nikakve greške. Ja volim druženje, volim golubove. Svaki golubar je, da kažem, društveni i to su dobri ljudi. Kad dođete u zemlju, dođite kod mog tate i on isto ima golubove. Ja, ovo je što mene nerviraju, te ptice, ali dobro, i ljudi vole. Ipak je to ptica. Da, doviđenja, prijatno. Doviđenja, prijatno. Dokumentarno, Miodrag Demirovski. Vas je pozvala Milica. O njoj kruže loše priče, po gradu i tamo gde ona živi. Da voli da vara, da ne može se skrasi na jednom mestu, što bi svi rekli, sedi na dve stolice. A meni te priče nisu smetale jer ja se uopšte ne obazirem na priče. Nažalost, te priče su se ispostavile da su tačne, da me niko nije lagao što mi je to pričao i čovjek pogreši jednom, dva puta u životu. Sumnje moje majke su opravdane, jer ja sad da imam muško dete, ja bi isto razmišljao kao moja majka. Dobar dan. Ćao. Ja sam Nataša. Miško, drago mi. Drago mi je, kako si, Miško? Evo, dobro je, hvala. Dobro. Super. Ajde da pričamo, da uđemo. Ej, u klompama si. Pa kuvar. Kuvar? Da. Da. Kako je u toj kuvarskoj školi? Pa ekstra, super. Super. Ono... A koji je najteži predmet? Najteži je kuvarstvo, logično. Kuvarstvo? Pa da. Kručni predmet. A šta ti ide najbolje? Deserti, glavna jela, sosevi? Pa meni najbolje i najbolje su salate.
salate? Da, to je nešto najlakše. I koje ti preporučuješ salate sada? Ja najviše volim rusku salatu i najbolja je za spremanje najlakše i najbrže. E, a da ti pitam nešto, znaš kako moja mama, sad ću da ti kažem samo ukratko, ona obari celu kokošku, sve isjetiska, ono meso sitno, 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 pa onda uzme šunku suvu, pa sve sitno, cike, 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 ništa praška šunka, ništa ono iz kesice sve, nego sve se bari krompir i ja ljuštim sitno šargrepu, sve se to isjetiska, mutim terame ručno, muti jaja, majonez. Baš dug proces. Je se to tako pravi ili to može tandara mandara? Pa to je onako neki baš srpski način. A kako je? Sad je sve lakše, može samo odeš u prodavnicu i izručiš kesu u šerpu i eto, to je to. A šta je ruska u stvari prava salata? A, o sastojaka da govorim ili šta, ne razumem. Pa je li to tako dugo ili ovaj skraćeni? Koji je original? Pa sad, sve zavisi do povrća da li je sveže ili kako već. Da, ajde da sedemo, sad ćeš mi to sve pričati. Ovdje napolje, može? Naravno. Dobar dan. Dobar dan. I vi ste tu? Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Ja sam Nataša. Dragan. E, drago mi je. Majka Dragana, izvolite. Dobar dan. Mira. Kako se? Mira. Mira. Miro, ja sam Nataša. Sedi, ja ti, ono je majka, ti si? Devojka. Devojka, ti si ta nova devojka. Devojka. Jao, i sad ćete sve da mi pričate. Imamo majku, devojku, htela je i Milica da pođe, pa da bude tu i bivša devojka i otac deteta. Da. Jesi ti otac deteta? Da. Jesi? Da, ja se slažem sa time da je dete moje. Ja to ne pravim nikakav problem. Jedino što majka tu sumnje i to je sve zbog toga. Zbog njene sumnje da dete nije moje, jer Milica je bila u Austriji. Aha. Mjesec, dva, ne znam koliko. Ona kad se vratila, ja i ona smo ponovo bili u vezi i onda se sve to izdešavalo. Ona je ostala u drugom stanju. Ali posle tog našeg pomirenja, ona se čak i udala jednom za nekog tamo dečka, ne znam nija kako se zove, Nemanja Nikola, ne znam, Neša. Ona je bila s mojim sinom, družili su se, voleli su se sve. Čas je dolazila kod nas u stan, ja sam imala stan, ovdje sam pod kiriju, plaćam kiriju, dačku na stvari. On se zabavio s njome, to je bila neka veza. Nije to neka ozbiljna bila veza. Ja sam čula da to bila ljubav neviđena. Ma kaki, to možda ona priča, a on nije htio, jer on je išao treću godinu i završavao za kuvara. Međutim, on je njoj lepo rekao, ja da te ženim neću, da živim s tobom neću, dok nam ide, ide. Ona je na sve moguće načine njega htjela da, ma kako to da kažem, da ga dobije. On je imao i drugi devojaka i drugarica i sve. A vam imponuje to što je ona htjela vašeg sina i spremna je na sve za njega? Ona jeste dobra, bila u početku. Ja ne mogu da kažem. Ja imam žensko dete isto i to boli, ja to znam. Ona je bila dobra, ali počele su preljube. Ona je išla i za Austriju, išla i sa njegovim najboljim drugom je bila kod mene u stanu. Evo, ne kaže, moj sin uhvatio je na delu. Onda znači, pa je bilo? I kako je bilo onda... Jedna veoma, veoma, veoma ružna stvar koju je ona to radila, ali ne znam, ja sam, baš sam se zaljubio i oprostio sam je to što je... A ko, šta se desilo? Pa bezobrazno je baš, da kažem sada... Bila je sa mojim najboljim drugom u kuhinji sama. Ja sam bio u sobi, ona je trebala da zakuva kapu, ne znam, ne mogu se sjetiti šta je bilo. I ja kad sam ušao u kuhinju, video sam ih tu, njih dvoje, i samo sam rekao da izađu napad. Pa jesu oni bili u ljubavnom zanosu? Pa ne može to tako da se baš nazove, to je više neka strast, ne znam. Oralno je zadovoljila mog druga. I ti si to video? Da. I samo sam rekao da izađu napolje i ona je plakala i istrčala je. On je izašao, više nisam s njim u kontaktu. Ona nije tada išla kući, bila ispred moje zgrade, plakala je i ja sam se sažalio sam se na nju i oprostio sam je to što je uradila. Ne znam ja kako, ali oprostio sam i nastavili smo da budemo u vezi. I onda je ona otišla kod svoje sestre u Austriju i zeta. I mi smo se čuli tako preko Face-a, gledali preko Skype-a i kad se vratila, ponovo smo bili zajedno i onda se sve to izdešavalo. Ona je rekla da joj
kasni ciklus i radila je test i rekla je dve crte. Ja ona je ovaj, kad je došla iz Austrije, ona je pričala njemu u stvari preko tog testa, kako se kaže, ona je pričala da se ona promenula, da se opametila, da se uozbiljila. Ovaj, on je meni kazao, mama kaže, Milica se promenula, nije više onaka kao što je bila, ovo ono. I ja kažem, želim da je vidim. I da je uputim, pa je pobegla i od kuće, pa su njena majka je dolazila kod mene. Nisam imala problema sa njenom majkom, ali to sam ja sve preživjela. Ja sam zbog njihove ljubavi stigla na ugradnju stenda, ako mi verite. Toliko ste se nasekirali. Ona je njega izvukla čak iz kuće kod mog bivšeg muža što imam sina u Broviću mjesec dana. Niti je imao oprano, niti je imao skuvano, ni počišćeno, ništa. Pa ona nije domaćica. Kak je domaćica? Ona samo gleda da se našminka, da se nacrta i da šeta. I da gleda momke koje je lepše. I eto. A vi mislite da to nije njegovo dete? E, znate šta, on kad je meni kazao, on je posle i pio i ludovo i šta nisam preživela od tog dana kad je ona njega prevarila sa drugom. Ja kažem pred njime i onda ovaj, ja sam izgubila poverenje, ja sam sa njima išetala i vodila ih u poslastičarnicu i u restorane, to je meni bilo drugo dete. Ja isto kažem i ovom detetu, samo budi poštena i dobra, nemoj da me lažeš, ako me lažeš gotovo je, može da igra, ovaj, kako se zovete, Tamara. Ne, pa Tamara je ono što napravi kuću. Ne. Ja dođem pa nekad kuća malo i propadne kad ja dođem. Kako se zovete? Ovaj, Nataša. Nataša, drago mi je. Da me ne laže. Da. E, to. Laže me, može da igra pipirevku gotovo kad izađe. Sitna pipirevka. Kako se igra sitna pipirevka? Samo jedna laž za mene. Ne, nego za pipirevku. Meni moj muž kaže, nemoj da igra, šta treba, ja kažem zabavi me, hoću zabavi. On kaže, jel hoćeš da ti igram sitnu pipirevku? Ja kažem, šta je pipirevka? Pa to sitno, onda svira, a ti da igraš. Cupa. Da, sitno. Šta je u tvojoj glavi sad, u ovom trenutku? To mi reci, šta ti misliš, šta promišljaš? Ništa. Duba promaja. Čugo smara. I ona se malo uvačala. Nezgodno. Kako si ovako? Dobro. Kakav je on momak? Super. Ja ga voliš? Da. A što ima dete? On je meni to na samom početku rekao još. I na meni je bilo da odlučim da li hoću sa njim. Rekla sam, ne smeta meni. Bilo njegovo, ne bilo sve jedno. Ja a šta ti misliš? To nije ni za što to dete krivo. Da. A šta misliš, da li je njegovo dete? To ćemo vidjeti. Misliš da možda i nije? Ne znam. Ja pravo da vam kažem, ja sumnjam i od ovog momenta isto sam. Ja sam njoj rekla, pre neki dan ona ga non stop zove, dan danas, ona je imala 3-4 veze, koliko ja znam, pomoću mog sina. Ona njega zove i noću i danju. Voli ga, ludo ga voli. Kako je to voleti ako ona bude sa drugim? Pa dobro, to je možda, ne znam sad da nađem neko opravdanje kao volela neka strast, ja, nešto. Volela sam ja, a sa jednim, a ne njih pet, ona sedi sa dečkom, a njega zove. Pa to je istina? Da. Pa se tebi sviđa to što te ona toliko... Da me ne zove, ja moram da se javim jer možda je nešto hitno, možda je nešto u vezi deteta, možda je ne znam ni ja šta. Kako kažeš, možda je važno nešto u vezi deteta, a ti dete od kad se rodilo video samo jednom? Da, video sam samo jednom. A kakav je to otac? Prilike, jer nisam imao prilike da ode. Upretili su oni, svašta. Kakve prilike, šta ste desilo? Ma, to je nešto nebitno, imam ja neke svojih problema nebitnih. Ovaj, i zbog toga nisam mogao da odem da vidim. Ja kad sam, zvali su me Milica i njen dečko da idemo... Kakav sad dečko? Ona meni kaže nema dečka. Ima dečka, verujte. Baš. Zvali su me, ja sam se našao sa njima, otišli smo u dom zdravlja. To je bilo pre 2-3 nedelje. Otišli smo u dom zdravlja, ja nisam ni znao zašto tamo idemo i video sam dete. I... ja to ne znam, nikad nisam držao malo dete u ruci, u rukama i nisam znao kako da stavim ruke
držao sam je onako mala, ne znam, baš mi je bilo lepo dok sam je držao i ne znam što treba da kažem još. Kako se osjećaš povodom toga što ne vidiš svoje dete? Pa ne mogu da kažem da se osjećam dobro, a ne mogu da kažem da se osjećam loše, jer Milica je ta koja je upropastila celu ovu stvar. Ona da je bila samo malo pametnija, samo malo da je razmišljala svojom glavom, sve bi bilo u redu, ja i ona bi sada bili zajedno i sve bi nam bilo lepo. Međutim, ona je tako kakva je, prevarila me jednom, drugi put, treći put, lagala me stalno, ja to ne volim. I našao sam nju, Miru, na vesnu 6 mjeseci zajedno u vezi i super nam je. Ali opet, od Milice ne može se živjeti. Da biste vi voljeli da je to vaš unuč ili ne? Ako je to njegovo dete, ja ću da idem na sud i ja ću uzeti moje dete. A moj sin nek odluči da će da živi sa njome ili s ovom ili sa trećim. Ali oni su meni kazali da ako to i jeste njegovo dete, oni u to uopšte ne sumnjaju, ali nema šanse da mu daju to dete koliko ga vole. To ćemo da vidimo. Ne mora, ne mora. Doći će, porašće dete, gospođo. Porašće dete. Kad bude dete išlo kod lekara, ja ću dete vidjeti. Ja imam slike, on ima slike u, kako se nazivam? U laptopu. Ima, ja vidim. Ja koliko se zadubim se, to dete ne liči na moje dete. Jer opet mora nešto da liči na njega. Ono dete ne liči koliko ja primećam. Sestra mi je isto bila juče, ja kažem, Seko, vidi, pogledaj, otkud, kaže, Dragana, ne liči, Seko. Ja ne znam, ja opet mogu da grešim, ali ako jeste, jeste. A šta ako nije, šta ćemo onda? Tu smo mi da to i proverimo. Da. Ali to ne možemo da proverimo bez da uzmemo njemu bris. Nikakav problem, uzmite što kaže, pa ćemo da vidimo. A to što ona ne da meni, neće dati dete, ima zakon i za to nikom ništa. E, tako. Vidim, nasmijala si se kad smo rekli da ona nema dečka. Da. Pa li ima dečka? Da, ima. Pa ko je taj dečko? Pa isti jedan dečko da bi iz Obrenovca. Njegov drug. Bili smo isto kod njegovog druga, moja sestra sa njegovim drugom isto u vezi. Tu smo sedeli i njih dvoje su došli tu. Aha. Tako je, zato sam se nasmijala. Da. Pa da li ona možda sve koristi te njegove drugove da bi njega što bi više bolelo to? Da, to koristi, pokušava i njega uznemirava mene ponekad. Meni je na početku veze pričala sve i svašta o njemu, o njegove majci. Čak u jednom trenutku je mene počela da proziva, što meni nije bilo sasvim u redu. S njene strane, jer ja protiv te devojke nisam imala ništa stvarno. Da. Bila je sa njim okej. Nemam ništa stvarno. I onda malo mi je to i smetalo. I sad mi čak smeta kad ga uznemirava, jer on želi da krene dalje. A da li vas dvoje planirate da imate dete? Ne, još. Ne, ja mislim da je malo rano. Još je rano za nas dvoje. Pa dobro, nikad nije, što rano? Mladi smo. Tek 19 godina. Pa dobro, ali bolje nego sad, vidi mene, to leđa te bole, dete teško nosi, nije još prohodala, savi se, sve ovako. Bolje što ranije to, kad su meni pričali, ja sam isto mislila da lupaju gluposti, ali to je dobro, tačno. Dobro, mora posao, stalni da nađu. A, stalni posao. Da vidimo da li ovo dete naše, moje unuče, pa ćemo da vidimo. Centar za genetiku spremno je dočekao uzorke. U savremenoj laboratoriji, samo u roku od nekoliko sati, analiza će biti završena. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Mi tu nekim poslom, jesu vam kazali? Samo izvolite. Ja sam poslom, ja vidite da ja radim. Da, kako ste? Pa ja sam, prvo da vam kažem, ja sam ovde, ajde ne kažem, nisam gazda, ali kao da sam gazda, čuvam kuću ovu. A ovo su ovde, pa vi izvolite. Znate što smo došli? Znamo, čuli smo, upoznati smo. Sa situacijom, nije problem. Nije problem. E, dobro. Dobar dan. Ćao. E, evo, što se kaže, Snajka donela pite. To ručite majicu. A, dobro. Nije bezbolno u moje ruci.
dobrodošli. Pa, dobro vas našli. Vidim, mislim da je najbolje, možete, čekaj, može i ovdje, ali ja ne znam, gdje je najbolje vam? Dobar dan. Dobar dan. Pre svega. Kako ste? Dobro sam, mada nisam mogu vremena prijaviti. Da, evo, izvolite, Snajka Mesila. Izvolite. Dali su meni da uručim, u stvari malo i da pojedem, ali pa dobro. Spremam se za neki ručak, tako da ovaj, to je za vas. Hoćemo nekada dobar da se smestimo. Hoćemo tamo? Ajde, hoćemo kuću. Sad nećemo da budemo zbunjeni, nego da vidimo jel imate jedno i drugima nešto da kažete. Pa šta imam da kažem? To će dokazati pa ćemo vidjeti. Baš tako. Ja isto to kažem. Pa da, Milica je sigurna da je to njegovo dete. Eto, to ćemo sad vidjeti. Vidjet će. Da, a inače smo rekli jedne drugima preko kamere i uživo šta je ko imao i to je to. A ja sam čula da je bio i neki telefonski razgovor sad pre nego što ćemo mi doći. To smo se dogovarali o vašem dolasku. Šta ste se dogovarali? Pa gdje ćemo se naći ovdje ili, ili postupujemo kod njih? A čekaj, jeste nešto komentarisali ovako? Bila malo neka prepirka, ali nije bilo tome. Na koju temu je prepirka? Pa, da ne može dete da dođe i njena majka, Snijka, prija, ako bude prija. Što kaže, bile smo prije, to ne poričujem, ali sad ćemo da vidimo. Ovaj, malo nesuglasice što se drugi mešao i malo sam se iznervirala. Ko se mešao? Šta je bilo pa ispričati? Pa, ne bi o to. Nek ostane tako kako jeste. I pa, ne bi. Jer opet sam se lepo završio. Da, ne bi da pričamo. Da se kaže, ja sam lepo samo rekla da ne želim probleme, ne želimo svađu, da se to utvrdi dalje Miškovo dete ili nije. Na lep način, ako bude, ja ću pružiti ruku i to je to. A ti, ako ne bude? Ne znam. To neko onda vidi moj sin. Šta, molim? Šta će onda moj sin? Ako ne bude tvoje dete. I ako bude i ako ne bude. I ako ne bude, opet će biti ovako slatko i lepo. Vidi. A da li da pitam sad gde je Mira? Mira trenutno je Mira je morala da ode kući, radi i onda nije mogla ostati ovdje. Volila bih da vidim šta će ona da kaže. Šta je ona ništa, šta ima ona sa tim ona. Ona je rekla i prošli put, ona se ne meša njima, ni se mešala. Nema ona ništa protiv. Ali sad kakva je atmosfera i način na koji vi razgovarate sa mnom, ja imam utisak da rezultati budu pozitivni, da se možda njih dvoje pomire. Pa budite sigurni da... Da, to neće biti, da. Wow. Da. Mislim, ne, neće. Ja sam rekla da to je njih ovako, bude pozitivno, neko oni odluču. Pa šta ćete vas dvoje da odlučite? Pa, posle svega ja ne želim da se pomirim s njim. Tako će ostati kod mojih, jer on nije bio tu uz mene kad je meni bilo najteže. Svih 9 mjeseci, kad je ona bila u bolnicu, on nije bio tu uz mene. Tako da, nema šanse da se ja pomirim s njim. Ustaćemo u kontaktu, on može da vidi dete. I njegova majka isto, ali nema šanse da se mi pomirim. Ja i ona jednostavno ne govorimo istim jezikom. Ne možemo da se dogovorimo ni u vezi čega. To nisam baš lepo rekao, nema veze. Nemamo ništa više zajedničko osim nje. Pa je li ona nije dovoljan razlog ili nije? Ne, ona je baš razlog da ja i ona ostanemo u kontaktu i dobrim odnosima, ali ja i ona ponovo da budemo zajedno. I pogotovo da živimo zajedno, ne. Jednostavno ne može. Jer ja ne mogu da pređem preko neke stvari i to je to. Ni ja nisam za to da budu zajedno, posle svega ovoga. Kad je bilo najteže Milici, znači ja sam bila tu i moj suprug. Mi smo bili uz nju. On je bio tu. Zvala ga Milica nekoliko puta. Kad je bilo najteže, rizična trudnoća je bila. Zvala ga.
da bude tu uz nju, da njoj bude lakše, ali on nije teo da dođe. Jednom je možda bio, evo tu je, na kratko, ja mislim, tako nešto je bilo. Isto drugi dan Božića ne stigao u bolnici, razbolela se. Posto ga Milica zvala, rekla šta se dešava. Niti zvao, posto ga da pita kako, šta je, znači ništa. Moj dete je jedva ostalo živo u koncu, pod aparatima je bilo na intenzivnoj nezi. Tako da nisam za to da se pomirim, iskreno. Kako vi kao majk za brak, za porodicu, i dalje ostane pri tome? I ako se utvrdi njegovo dete, on isto nije, što kaže, on je mlad, a drugo, nije za ženu, za dete. On prvo treba da radi, treba prvo posao treba zaraditi. I ako on misli da on može da živi sa njome, da živi sa njome i sa detetom, srećan put. A da li će vam lakše pasti ako se, da li ćete osjetiti neko olakšanje ako se dokaže da to nije njegovo dete? To, pravo da kažem ne. Neću mi ništa biti lakše. Dobro, onda vi da pročitate, pošto vi ste ti koji najviše sumnjaju, evo izvolite. Samo ću vas zamoliti naglas, okrenut ćete drugu stranu, ja piše mišljenje. Evo ovdje piše mišljenje i to pročitajte naglas, odavde naglas. Mišljenje. Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka, zaključuje se da osoba čiji je uzorak obeležen sa Miodrag Demirovski jeste biološki otac osobe čiji je uzorak obeležen sa... Ja sam vam rekla da to jeste njegovo dete. Šta sad kažete na to? Ipak sam vam rekla, dođite, pogledajte dete kad se rodilo, nisam vam zabranila, pa ćete vidjeti da je to od vašeg sina ili nije. I razumem šta ste mi rekli, da on ne može koliko posto imati djece. Ali vidite da, znači koliko posto ste rekli da ne može toliko, znači da može. Ali Bog je podario to dete. Bog im sam podario to dete njima. Da ste došli samo osim, pogledate to dete, znači vidjeli, a evo liči na vas, evo vidi. Ništa. Hvala ti što ti rodila mu. A moj sin sad neko ruči što će sa tobom sa njome. Ja nisam bila sigurna. U stvari, sigurna sam bila da ne može da ima decu. Ja. Ovako, ipak ja nemam to srce. Znači nemam. Rekla sam da neću vam dati dete, ali evo. Nemam to srce, znači nemam. Moje srce je tako, mi smo dobri ljudi, i evo, drži. Bak, je tako? Jeste. Sad je ponovno. Baka? Ne, mene. Bueno, majka. Ko ti si malo brkona, a? Jeste. To ti je stokno. Miodrag Demirovski jeste biološki otac deteta. Najgore mi je bilo kada nije bio tu uz mene svih 9 mjeseci. Tad mi je bio najpotrebniji. Nije to neka ozbiljna bila veza. Ja sam čula da to bila ljubav neviđena. Ma kaki. Tu nema pravde. Ona je bila dobra, ali počele su pomute. Sumnje moje majke su opravdane. A ne, on je našao tu djevojku, ali koliko smo mi čuli, ni ova djevojka nije dobra. Šta je u tvojoj glavi sad, u ovom trenutku? To mi reci, šta ti misliš, šta promišljaš? Ništa. Ništa, duva promaja. Kad je on došao i tražio, rekao mi, dete, taj alkohol dete, ja mislim, nema šans nekoga.
ne mogu ja da se vratim njemu, znači ne želim da se vratim. Samo budi poštena i dobra, nemoj da me lažeš. Ako me lažeš, gotovo. Pa bezobrazno je baš ove da kažem sada. Miodrag Demirovski jeste biološki otac. Ja samo želim da dokažem njegovoj majci da to jeste njeno unuče i da njen sin može da ima decu. Hvala vam što ste došli, što ste dokazali to ne samo moje majci, nego i nama troma samima. Mislim da će ova priča da se završi tako što ću da vam kažem da mi javite za jedno 3 mjeseca da ste se pomirili i da je sve u redu, a stvarno nemam ništa protiv Mire, simpatična i ona. Ajde, uzdravlje. Ćao. Doviđenja. Dokumentarno DNK. Najgore mi je bilo kada nije bio tu uz mene svih 9 mjeseci. Tad mi je bio najpotrebniji. Nije to neka ozbiljna bila veza. A ja sam čula da to bila ljubav neviđena. Ma kaki. Tu nema pravde. Ona je bila dobra, ali počele su preljube. Sumnje moje majke su opravdane. A ne, on je našao tu djevojku, ali koliko smo mi čuli, ni ova djevojka nije dobra. Šta je u tvojoj glavi sad, u ovom trenutku? To mi reci, šta ti misliš, šta promišljaš? Ništa. Ništa, duba promaja. Kad bi on došao i tražio, na primjer, dete, taj otac deteta, ja mislim, nema šanse njega. Ne mogu ja da se vratim njemu, znači ne želim da se vratim. Samo budi poštena i dobra, nemoj da me lažeš. Ako me lažeš, gotovo. Pa bezobrazno je baš ove da kažem sada. Miodrag Demirovski jeste biološki otac. Ja samo želim da dokažem njegovoj majci da to jeste njeno unuče i da njen sin može da ima decu. Hvala vam što ste došli, što ste dokazali to ne samo moje majci, nego i nama troma samima. Mislim da će ova priča da se završi tako što ću da vam kažem da mi javite za jedno 3 mjeseca da ste se pomirili i da je sve u redu, a stvarno nemam ništa protiv Mire, simpatična i ona. Ajde, uzdravlje. Ćao. Doviđenja. Dokumentarno DNK. Zauvek mladi. Voda, voda. Sredinu nedelje obeležit će današnje premijerne priče. Loše vreme nije nas omelo da stignemo do naših zvezda, te ćete u današnje premijere gledati. Otkrivamo sve detalje tajnog venčanja Bore Đorđevića. Ona je igrala sirtaki, a mene su žuljile sipele. Emotivna ispovest Lepe Lukić. Pesma mi je i dete, i muž, i unuče, i sve. Premijerno porodica Tome Zdravkovića spremna da oživi sećanje na muzičku legendu. Ekskluzivno, Saša Matić govori o venčanju Aleksandra Jeftanović i o punoletstvu Šabanovog unuka. Osećao sam se tako kao da sam ja tu gost